krene da pada. Hvati se. Evo. Če sad 3000 metara neka stane na... Od Komrena prema Medošacu, ja očekujem da će taj vetar da prostruji već za neko vreme. Dozo, ja ću da ga uštopujem ovdje. 1, 2, 3, 4, 5! Snimio! Možu vas tišći jedan film ovako. Ovdje. Dobro, držao sam na tebe, nisam morao. Drugari, ajmo na pakovanje padobrana. Bilo je 11 men of star. Bilo je svi 13 men ovaj.